Da, nama se pridružio Mlađan Tošović i u narednih nekoliko minuta, tačnije u poslednjim minutima emisije za Beograd, da predstavljamo njegovu novu pesmu i novi spot. Dobar dan i dobrodošao u emisiju. Za malo kaže Mladen, ono Mlađan, ti reče ispravio bih te ja, ali u svakom slučaju dobro ti meni došao. Dobar dan Tamara, tebi dobar dan svim gledaocima naše televizije. Kako si? Pa dobro. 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 Pesma izašla, spot gotov. Je li to trenutak kada jedan muzičar odahne i kaže sad dajte malo da uberem plodove svog rada i da odmah? Da, upravo to je taj trenutak sad, da. Pesma je gotova pre nekih mjesec dana. Izbacili smo spot na YouTube. Da nešto kažem malo o pesmi. Ja, pa bilo bi lepo da poznam naše gledalce malo ovako, sa tim. Ovaj, pa to je moja prva pesma, moj prvi single. Za tekst je bio zadužen Pavle Dejanić. Inače, kolega iz takmičenja Pinkovih zvezda. Dobro. Muziku je aranžman i radio Dejan Kostić. Spot su radili momci iz Z-Digitala. Snimali smo ga u Beogradu na 5 lokacija. Bilo je interesantno? Mnogo, mnogo interesantno. A naporno? Pa mogu reći da je bilo i naporno. I mnogo je naporno, da, pretpostavljam. To je ono što mi se svi pevači generalno žale. Bio si u takmičenju Pinkove zvezde, je li tako? Peto mesto si osvojio, što nije ni malo onako za podcenjivanje, obzirom na to koliko vas je bilo, je li tako? Da, i da. Zaista dobro si prošao, mogu da slobodno to tako da kažem. Sad, koliko je teško posle svega toga čitave te pompe, kada se sve stiša, i ti ostaneš sam i treba da izabereš svoju prvu pesmu, da snimiš svoj prvi spot i da se predstaviš ljudima samostalno? Pa prvenstveno nedostaje. Nedostaje bina, nedostaju kamere, ali... Evo kamere, pa dobro, mislim, sad se kreće, da. Ta je pesma pokrenula ponovo, kamere pokrenula i sve to. Šta znam, utisci, ono, posle takmičenja su ekstra. Doživio sam to što, o čemu sam kao klinac maštao. Ja da? Da. Ta, evo sad i pesma se ostvarila, spot, težim ka drugoj. Pa lagano, pripremi, lagano pa, da, ti da, to. Da, pripremi druga pesma. Inače, kada pričam sa ljudima koji izdaju svoju tu prvu pesmu, kažu da su se, generalno da su se jako teško odlučivali kako ona treba da bude. Da li treba da bude za njihovu dušu? Da li treba da se sviđa njihovim prijateljima? Da li treba da se sviđa širokoj narodnoj masi, a oni onda da pevaju nešto što se njima ne sviđa? Kakva je situacija tu kod tebe? Pa ja sam tragao za mojom pesmom 8 meseci. Mm-hmm. To govori sve. Dobro, govori sve, jeste. Da, da. Ovaj, ali stvarno sam imao pomoć od prijatelja. Realno, mislim... Pomoć prijatelja? Da, pomoć prijatelja. Pola, dobro. Pola. Ovaj, mnogo znači kad pustiš pesmu kao demo snimak nekome i taj ti neko kaže dobra je, nije dobra. Naravno, laka je, konačan, nije da, laka. Da, konačan sud je moj, naravno. Ali mnogo znači i mišljenje drugih ljudi. Ovo laka nisam pomenula slučajno, obzirom da se pesma zove Laka za uvek, je li tako? Da, tužna priča, ljubavna. Pa recimo da da. Ja bih rekla po nazivu da i tekako jeste. Nekada je da uporedim, obzirom na to da si rodom iz Prijepolja, da uporedimo Prijepolje i Beograd, mada mislim da to poređenje je možda malo i čudno, ali šta je to što Prijepolje ima, a Beograd nema? Prijepolje je mali gradić, za razliku od Beograda, pa, naravno. Dobro. A sigurno imate nešto što Beograd nema? Pa dobro, ja kao Prijepolje ću reći ima tu duš. Mislim što je sasvim i logično. Mislim, Beograd je isto mnogo, mnogo lep grad i znate sami da svi žele da živi u Beogradu. Jeste, svi hoćete doći. Eto, ja si igrom prilika i svojim poslom koji se bavim, živim već tu nekih 9 meseci. Od kad tražiš pesmu. Da, od kad tražim pesmu, upravo tako, da, da, to. Upravo tako. Dobro. Da, upravo tako, ovaj, tako da navikao sam se već za ovih 9 meseci. Dobro, šta ti nedostaje najviše, naravno, osim prijatelja, rodbine, roditelja? Pa, konkretno, porodica i eto ta duša mog Prijepolja. Duša tog Prijepolja, dobro. Imaš li vremena da se vratiš u Prijepolje ili je to sada već? Pa, ima, ima. Mogu reći da svakih 7-8 dana sam u Prijepolju, da. Dobro. Ono što je negde sada u narednom periodu karakteristično jeste, pretpostavljam, promocija i pesme i spota. Koji su planovi za leto? Planovi za leto, more, naravno, naravno, more, da, more. U pripremi je druga pesma, drugi spot. Trenutno što se tiče svirki, najviše sam opredeljen za Srbiju, Crnu Goru i Bosnu. Težim ka inostranstvu, malo da osvojim dijasporu. Tako da to su neki planovi za... Pa snimeš jedan duet sa nekim MC-em i završiš priču. Pa, slušajte mene. Duet je u pripremi. Da, da, duet je u pripremi sa jednim, mogu da kažem, popularnim pevačom u Srbiji. Tako da, ovaj, za sad je to još uvek tajna, ali uskoro će se i to čuti. Kako tiho pričaš, reći ćeš mi kad se ugase kamere o kome se radi, o čemu se radi, ja neću nikom reći. Mlađane, meni ostaje ovako da ti poželim sve najbolje zaista, da ti karijera ide onako jednim lepim tokom kako si ti zamislio i da to peto mesto pretvoriš u prvo mesto svojim radom i svim svojim zalaganjem, a verujem da ćeš u tome i uspeti. Hvala ti puno na tako lepim rečima, nadam se.